I evo, da kažem, u poslednjem trenutku smo stigli da ispratimo kraj montiranja novog buldožera. Sa nama je, kao i prošli put, Jovan Belovan. I on će malo da nam kaže, to jest da nas podseti na karakteristike ovog buldožera. Da, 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 i da nam kaže samo je li je sve proteklo kako treba, komu je pomagao i tako. Dobar dan, po drugi put u roku od nekih meseci, pa je li tako? Manje. Dobar dan. Dobar dan. Pa, evo, kao što vidiš, već se završavamo ovaj buldožer, znači, malo smo brži nego prošli put, u igrani je ekipa. Imam kolegu tu iz moje firme i pomogli su nam ljudi, momci iz rudnika. Da. Znači, samo da posetimo firma Tejkom, a buldožer Kamacu, je li tako? Tako je. Samo nam reci sada kako je proteklo ovo, bili ste brži, nije bilo problema ni sa dolaskom, ni sa montiranjem? Ne, pa i vreme je bilo lepše, nije ni bilo ni hladno. Išlo je, ja sam prezadovoljan, isto je baš brzo, 3 dana, znači evo, ovo nam je treći dan, zajedno sat vremena buldožer je gotovo. I samo podsjetim da posetimo gledoci slušalice o karakteristikama ovog buldožera. No, ne, ja ne znam napamet. Ne znaš tačno, dobro. Dobro, naći ćemo to negde. Ja imam mašine da bi znao svega. Da, reci mi, da li u najavi da možda nam dolaziš još koji put sad skoro? Pa, uskoro stiže i greder. Znači, to će da bude možda posle praznika. Znači, opet se vidimo, opet, da. Dobro, evo, pustit ćemo te. Znači, šta je ostalo još na ovom buldožeru da se uradi? Ostalo su još neke sitnice po kabini da popakujemo i još malo da ga istestiramo i to je to. Dobro, hvala ti puno i vidimo se kad bude došao greder. Evo nas sa, da kažem, opet našim prijateljima iz Tejkoma, sa kim smo pričali i prošli put. Darko, je li tako? Da, Darko Đorđević. Đorđević. Darko, koliko vidimo, vi ste ovo radili sa, da kažemo, najkraćem mogućem roku. Jesmo, znači, posao je baš išao dobro, nismo imali maltene nikakvih problema, tako da, evo, još danas ostaje nam još neke sitnice da završimo i najverovatnije od sutra zvanično kreće u rad drugi buldozer D375. Dobro, što se tiče prvog, nije bilo nikakvih nekih... Nije bilo problema, baš pre neki dan je odrađen prvi servis na 250 sati, znači već je odradio prvih 250 sati, nije bilo nikakvih problema, tako da... Dobro, ovako, reče tvoj kolega da će i greder uskoro... Da, trebao bi, ja mislim, u toku nedelje da stigne i greder. Tako da opet ćemo se družiti kad bude sigurno. Opet ćemo da pričamo. Dobro, hvala ti puno, pa se vidimo i danas, znači, završavate, a negde od sutrašnjeg dana ga možda usnimimo i na kopu. Na terenu, da. Hvala ti. Hvala vam.
I evo da nam, kako bih ja to rekla, da završnu reč ovde Dejan Marković, šef remonta u servisu teških vozila. Teških vozila, pomoćne mehanizacije. Dejane, ajmo ovako, znači jedan buldožer već radi, reci nam prvo kako ste zadovoljni sa njegovim radom. Naravno, izuzetno smo zadovoljni buldožerom. To je buldožer Komatsu, oznaka 375, kao što vidite, 630 konjskih snaga. Naravno, dugo smo ga očekivali, ali kad je došao, znatno je povećao eksploataciju celog rudnika. Upravo se završava montaža drugog buldožera, takođe istog kao tog prvog što smo ga montirali. Ovo montaža je trajala 3 dana i već sutra dana čekamo da se pusti u eksploataciju. Baš smo pričali sa ljudima iz Tejkoma, kažu da su baš imali, da kažem, udarnička 3 dana, sve je prošlo kako treba i da su maltene u najboljem roku završili. Dosta su nam pomogli i naši radnici na montaži, tako, to što drugo reći nego eto. Dobro. Svakoj novi mašini se radujemo. Jeste i oni su najavili isto dolazak jednog gredera koji bi isto trebao. Jeste, da, uskoro očekujemo i greder, da pored postojećeg koga već imamo, još jedan koji će znatno povećati i održavanje puteva i celog površinskog kopa. Ja sad ovako, pošto smo sa tobom prvi put, malo bismo o nekom tvom radu rudniku. Znači, koliko si godina u rudniku i na kojim poslovima si radi? Ja sam prvo zaposlen u rudniku Bakra Bor, tamo sam pripravnički položio, takođe na remontu teških vozila, održavanje. Kasnije sam radio na površinskom kopu Veliki Krivelj i onda prošao ovde u radionicu Novi servis, gde sam angažovan kao rukovodioc remonta teških vozila. Dobro, i eto tako, znači mi što se tiče rudnika Bakra Bora, Krivelja, nas, znači mi smo svi faktički jedno. Reci nam koliko tu ima stvari, istih stvari, znači koliko se posao, kako se posao radi, da li je to sve slično, znači sve nekako povezano. Tako je da sve je slično, sve se isto radi kao i kod njih i kod nas ovde se isto i tako. Dobro, ja ti se zahvaljujem. Kad bude bio i greder, onda ćemo malo opet da se čujemo sa tobom. Biće pozvani i tako. Hvala tebi, prijatno.